Biberče! Porasti si, a? Za tri biber. Bodi biber. Tadić! Najjači sam! Veliki si. Baš si veliki. Nego čuo sam da su ti se muda skupile. Da ti je tuki ko biberče, a? Čujem da me čekaš 5 godina, hoćeš da me biješ. Ha? Neću da te bijem. Ubiću te! Dobro, ali prvo da pokažeš tuki. Ajde! Ubiću te, Spahija. Ubiću te. Pa šta ako ti je mali? Ubiću te. Ženama nije bitna veličina. Ubiću te. Mala. Tvoja šveca volila kad je veliki. Kako je volila? Milice, duge trepavice. Pazi, Bundesliga jebačica, stvarno. Biću te. Boš volila, kurac. Ne bode se na karu i ništi ko pipi duga čarapa.